Dragi prijatelji, na poziv velikog broja mojih prijatelja i ljudi koji me prate, evo, odlučio sam da se uključim u cijelu ovu priču oko izbora, da pokušamo na taj način da nešto na bolje promenimo u državi Srbiji, ako da Bog posle i šire. Tako da, ja sam mojim prijateljima rekao da prvi korak je da pozovu ljude da se skupe osnovna sredstva da bi mogli da prikupimo 10.000 potpisa. Overa jednog potpisa košta 30 dinara i da se fotokopira još 5 ili 10 dinara. Znači, negde oko 400.000 dinara ili oko 3.500 evra sam rekao ovim momcima. Oni su to na Facebooku pozvali ljude. Za 6 sati su skupili, eto, 3.500 evra. Prijatno sam iznenađen i juče smo registrovali grupu građana, to je način kako može da se izađe na izbore, pošto nismo stranka, nismo koalicija, znači registrovana je grupa građana, doktor Miroljub Petrović, da se zna red. Tako se zove grupa građana, doktor Miroljub Petrović, da se zna red. I sledeći korak koji je potreban da bismo mogli da izađemo na izbore jeste da prikupimo najmanje 10.000 potpisa, koji moraju da se overe ili kod notara, ili u opštini, u opštinskoj upravi, ili u sudu. Znači, to su tri adrese. U opisu ovog videa imate kako izgleda ta izjava, koju možete da preuzmete. Ja vas sad sve pozivam koji hoće da se uključe i da podrže ovu grupu građana, da prikupimo 10.000 potpisa. Znači, izbori su za oko mjeseci i po dana, treba što pre to da prikupimo. Da bismo, kad prikupimo, onda možemo da idemo u kampanju i kad nam se verifikuje izborna lista, onda ćemo dobiti neki broj i onda možemo da se reklamiramo, je tako? Znači, još nismo ušli na izbore dok ne prikupimo potpise. Tako da pozivam sve koji hoće da podrže ovu grupu građana, samo na čelu. Znači, u opisu kliknete, preuzmete ovu izjavu, poštampate u dva primjerka. Jer jedan ostaje notaru, a drugi ostaje vama i to vi šaljete na našu adresu da bismo mi to mogli da prikupimo. Evo, ja ću vam sad ovde snimiti vrlo jednostavno šta trebate da popunite. Evo, ja ću sad da vam snimim kako se to popunjava, znači ništa komplikovano. Znači, gore piše izjava birača koji podržava kandidata, to ništa. E, vi ovde popunjavate gde piše birač, vidite. Tu gde piše birač, vi to popunite, znači birač, ovde se potpisujete na prvoj liniji. Naprimer, Miroljub Petrović. Ovde ispod, ime i prezime štampani slovima. Znači, Miroljub Petrović. Preporučuje se da popunjavate ćirilicom, da neko u izbornoj komisiji se ne bi bunio, možda zato što je latinica, iako ne bi trebalo da bude problema ako popunite latinicom. Ovde upišete vaš onaj JMBG broj. 1-0-4-9-9-7 i tako dalje. Na sledećoj liniji imate dve linije gde upisujete vašu adresu. Znači, Novi Sad, ulica Njegoševa 4. I ovde dole kaže, potvrđuje se da je, pa ime i prezime, štampanim slovima, Miroljub, ili može i pisnim, ali da je čitljivo, Miroljub Petrović, rođen datum, 15.6.1973. Nije ovo moj datum rođenja, ja sam rođen. Mesto i adresa stanovanja, Novi Sad, Njegoševa 4, to je isto ona adresa koju ste gore popunili. I ovako popunite u dva primjerka. Ovo dole ništa ne popunjavate, to popunjava notar. Znači, drugo ništa ne popunjavate. U dva primjerka ovo treba da se popuni. Jedan dokument će ostati vama, drugi šaljete na našu adresu koju imate u opisu. U pitanju adresa kolege koji će voditi
predizbornu kampanju oko svih tih administrativnih stvari. Znači, treba da pozovete svoje prijatelje, rođake ili samo vi. Znači, mora lično da se ode sa ličnom kartom kod notara, u opštinsku upravu ili u sud. Što pre skupimo potpise, to više. Ukoliko ste u nekom mestu gde možete da iznajmite neku dvoranu, pa da dogovorite sa notarom da dođe u nekom vremenskom periodu ili neku salu za svadbe ili šta ja znam, kontaktirajte kolegu dole da se dogovorimo za termin. Ja mogu da dođem u vaš grad, da održim neko predavanje, da bude neko druženje, da tako animiramo da dođe što više ljudi, da se potpišu, dogovorite sa notarom vreme. Ja ću doći, znači kontaktirajte dole kolegu. Svi koji hoće finansijski da pomognu, imate u opisu ovog videa žiro račun i podatke kako možete trenutno da izvršite uplatu. Tamo već od ponedjeljka utorka će biti registrovan i žiro račun Teokratskog pokreta, gde ćete moći direktno na račun Udruženja građana Teokratske pokrete da pošljete novac. Sada se izlazi kao grupa građana. Teokratski pokret je Udruženje građana. Znači, grupa građana da se, doktor Miroljub Petrović, da se zna red. To je naziv izborne liste koju ćemo pokušati da prikupimo. Šta je svrha izlaska na ove izbore? Svrha je da pokušamo da uradimo nešto na moralnom i duhovnom pitanju. Znači, problem Srbije i problem čovečanstva nije ekonomske prirode, da nema para, da nema hrane i tako dalje. Problem je moralne prirode. Da pokušamo da se izborimo za dobre zakone, da nam mesto gde živimo, Srbija, bude lepše mesto za život i da to bude primer drugim narodima i državama oko nas. Znači, uvođenje dobrih zakona. Znači, izlazimo samo na parlamentarne izbore. Ne izlazimo na predsedničke izbore, ne izlazimo na beogradske izbore, izlazimo samo na republičke parlamentarne izbore. Jer se u Skupštini se odlučuje. Tu se donose zakon. U Skupštini se kroji sudbina i Beograda, i Niša, i svih sela u Srbiji. Mislim, Bog kroji sudbinu, naravno, ali evo, da mi uradimo i ovde, da pokušamo i ovde, ako uspemo da prikupimo potpise, da izađemo, eto, da napravimo i tu jednu opciju, da nije da nismo ni to pokušali. Eto, zahvaljujući mojim prijateljima i saradnicima i kolegama, oni će da se angažuju. Ja ovo ne bih mogao sam nikad da izguram. Bez njih i bez vas, znači, ni oni ne mogu sami da izgure ovo ako se vi ne angažujete, ako ne prikupite potpise. Svaki potpis je važan, jedan, dva, pet, da skupite samo vaš jedan. Znači, u dva primjerka odete, overite, plaća se 30 dinara. Za sve troškove koje budete imali oko overavanja i oko fotokopiranja, javite se, od ovih 3.500 evra što je skupljeno, bit će vam uplaćeno za svaki potpis 40 dinara, znači 30 dinara za notara i 10 dinara za fotokopiranje. Ako vi hoćete da donirate taj iznos za vaš potpis, nema nekih problema, ali javite se, bit će vam uplaćeno na račun taj novac. Eto, toliko, dragi prijatelji. Ja ću gledati da svako veče, znači, da pravim dnevnik na mom YouTube kanalu oko 19.30 i da postavljam na mom YouTube kanalu, da vas obaveštavam kako se stvari razvijaju, dokle smo stigli i tako dalje. Sad ide vikend, pa neće možda moći notari da se angažuju, možda neki rade za vikend. Tako da, eto, molimo se Bogu i radimo šta je do nas, pa šta nam Bog da. Do pobede. Pozdrav.